Posle letnje pauze poslanici ponovo u skupštinskim klupama. Tu su i ministri iz vlade Miloša Vučevića. Glavna tema – rebalans budžeta koji je usvojen na sednici Odbora za financije. Srbija je nikada jača, nikada stabilnija, uprkos ogromnim izazovima koji dolaze iz globalnog sveta. I dok Mali zajedno sa ostalim kolegama iz vladajuće koalicije hvali postignute rezultate, opozicija oštro o rebalansu budžeta. 52% ovog budžeta čine izdvajanja za čuvene francuske rafale i za nešto što vi nazivate EXPO. Prvu informaciju koju smo dobili pre par meseci od predsednika države jeste na pitanje koliko košta taj EXPO. Kaže, taj EXPO košta 12 milijardi. Onda ne prođe ni 24 sata, ispade da EXPO košta 17 milijardi. Ajte se vi lepo dogovorite koliko košta taj vaš EXPO. Frljate se bre milijardama, ne znači šta ćete s parama, dok narod nema šta da jede, kome ovaj vaš Mona nudi dva jaja dnevno za obrok. Sram vas bre bilo. U nastavku obraćanja požalio se i na lični budžet, aludirajući na ranije smanjenje poslaničke zarade zbog nepoštovanja poslovnika. Ponovio je da neće biti kopanja litijuma u Srbiji. Kao i uvek impresivno, dok se ponašate kao što se ponašate, ne čuvate dostojanstvo ovog doma, kršite poslovnik Narodne skupštine, vi ćete morati u skladu sa poslovnikom da plaćate novac za te opomene, tako da smo se to dogovorili opet. Sa druge strane, to ide u dobrotvorne svrhe, pa je to i neke vajde od vašeg bivstvovanja u ovoj Narodnoj skupštini. Što se litijuma tiče, čekamo šta će struka da kaže, a onda ćemo se o tome odrediti. Jovanovićeve tvrdnje o izdvajanju novca za Rafale i EXPO demantuje i ministar financija. Iz budžeta je, kaže, namenjeno 48,6 milijardi dinara za tu nabavku, a 20,4 milijardi dinara za EXPO. Nabavku Rafala hvali i premijer uz podsjećanje da je kao ministar odbrane bio uključen u pregovore o njihovoj nabavci. Mi se ne spremamo da ratujemo protiv NATO alijanse ili NATO-a. Ne mislim da bi to bilo dobro za Srbiju. To nije svakako naše opredeljenje. Kako je vreme odmicalo, tako se broj poslanika smanjivao i u redovima opozicije, ali i vlasti. Ipak, bilo je upornih koji su na današnjoj raspravi izneli svoje viđenje rebalansa budžeta. Stalno isticanje o povećanju plata i penzija, minimalne zarade u evrima, je suštinski obmana građana. Cela domaća privreda nužno ide ka zatvaranju, osim onog dela privrede koji posluje sa državom direktno. Mi smo sada u 2024. godini, kažemo da, imamo EXPO 2027. imamo jasan cilj šta i kako želimo da uradimo, bit ćemo centar sveta 2027. godine, 3 miliona ljudi će doći u Srbiju. Ne pomažu argumenti ministra financija. Opozicija i dalje negoduje zbog trošenja para građana Srbije. Rekao bih da se ono što je predviđeno ovim rebalansom budžeta možda najbolje vidi iz ovakvog jednog grafikona. Ovo što je na vrhu, to su izdvajanja za EXPO, koja su inače bila velika, a sad imaju još i najveće povećanje. Ispod je nacionalni stadion, koji je takođe bio drugi po redu i ima ogromno povećanje. I treće, kancelarija za Kosovo i Metohiju. Uprkos disonantnim tonovima, jasno je da će rebalans budžeta imati podršku većine u parlamentu Srbije.